I ćao svima i dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas za vas imam jedan jako zanimljiv video, baš što se mene tiče zanimljiv. U pitanju je šminkanje vašim favoritima. Dakle, ja sam vama pre nekih 10 dana postavila na Instagramu da mi šaljete sve vaše drogerijske favorite. Mi pošaljete za ceo make-up look od primera do senki za oči i vi ste to i uradile. Tako da sam ja gledala da uzmem proizvode koje do sada nikada nisam koristila. Ja sam gledala po vašim porukama i najviši broj poruka za neki puder koji se ponovio, ja sam njega odabrala. Gledala sam da kupim sve proizvode koje do sada ja zaista nisam isprobala. Tako da imamo i neki prvi utisak o tim proizvodima u ovom videu. Pa ako vas zanima koje sam ja to proizvode kupila na vašu preporuku, vi onda nastavite da gledate ovaj video. I možemo krenemo sa šminkamo. Malo sam čudno namestila kadar zato što kad se pomeram glavom prekrijem ove dve slike, ali valjda vam to neće smetati. I još jedna stvar, družit ćemo se sa par drugarica na mom licu jer oni dani su u pitanju šta da se radi. A baza za koju sam dobila najviše poruka jeste Ingrid baza. Ona je za matiranje i da smanji to neko crvenilo, da kažem, na licu. I izgleda ovako. Ja od Ingrida koristim, kao što znate, onu bazu. Ona je ista bočica, samo što je providna. Ona je za popunjavanje pora i za matiranje i obožavam je. Tako da se iskreno nadam da će mi se i ova svidjeti. Dobila sam onako dosta poruka za ovu bazu i dobila sam za Lumsovu jednu koju također nisam probala, ali ću je isprobati već u nekom od narednih videa. Ja se nadam da ja nisam preterala sa količinama, izgleda da jesam, kada stavljam pastu na lice. I opet ću gledati malo dole jer tu mi se nalazi ogledalo. Mislim da je bolji efekt ako je samo ovako polako utapkam. Ja sam stavila jednu pumpicu, ali očigledno mi je trebalo i manje od toga, pola pumpice. Što znam, izgleda mi ok, blago je prekrila crvenilo, sad opet kažem, u pitanju su oni dani i lice mi je baš onako buknulo, tako da nisam ni očekivala da će da uradi ne znam ti ni ja šta, ali šta znam, meni se sviđa. Ove neke flekice koje imam od ranije baš lepo onako da kažem ublažio. Sad ove nove što su izašle, to su upalni procesi, to ne možete tako da ih kamuflira, tako da mi se sviđa. Sviđa mi se što onako blago ostavlja lepljivi finish i mislim da će jako lepo puder da legne na kožu preko ovog primera i jako je onako mekan, nežan. Tako da mi se za sada sviđa ova baza, pa ćemo vidjeti kako će se ponašati sa puderom u toku dana. Što se tiče tečnog pudera, najviše preporuka dobila sam za ovaj Bourjois Always Fabulous puder koji izgleda ovako. Ja se nadam da može lepo da se fokusira. Moje u nijansi 210 vanila. Ovaj puder kaže da može se nositi 24 časa, da ima potpunu pokrivnu moć, SPF 20, da ima semi mat finish i da koža ima osjećaj da je hidrirana. I to bi bilo to. Ovaj puder nisam nikada isprobala, tako da sam dobila sam par poruka. Dobila sam isti broj poruka za ovaj Bourjois puder i za jedan Aura Jelly ili tako nešto se zove. I njega ću kupiti da isprobam u nekom od videa. Ono što sad primećujem što mi se sviđa kod ovog pudera jeste da on gore ima ovako gore da se zaključa, da ne može da vam iscuri ako izgubite negdje čep ili nešto. Dakle, možete da zaključate ovu gore pumpicu. Ja se nadam da sam ubala nijansu pošto sam ovo sve naručivala online. On izgleda kad se nanese ovako. Možda će mi biti malo tamnija, ali mislim, šta znam, vidjet ćemo. Pa i ne deluje toliko strašno. Nadam se samo da mi neće biti puno tamna i da mi neće oksidirati na licu, pošto generalno imam problem sa puderima da ubode moju nijansu, pošto je moj podton kože jako čudan. Nešto između žutog i maslinastog, tako da uglavnom meni neki neutralni tonovi odgovaraju, ali vidjet ćemo. Na sajtu je delovalo onako da će biti ok. Sad tu i tamo. Nanela sam jednu pumpicu na ruku i istačkala sam ovako sa prstom svuda po licu. I sada ću da ga ublendam sa blenderom. Koristit ću ovaj Sophie's Choice Beauty Blender prvi put, ali onako sad kad sam ga pokvasila, ljudi moji, ovo je najmekši blender koji sam ja ikada pipnula. Ovo nije normalno kako ovaj blender radi. Ljudi moji, ja sam puder na celom licu izblendala za 15 sekundi. Bukvalno samo 2 puta tapneš, gotovo. Ovo je definitivno najbolji i najmekši beauty blender koji sam ja do sada probala. I žao mi je što ga ranije nisam naručila da ga isprobam. I nanela sam prvi sloj pudera. Definitivno da nema potpuno pokrivnu moć. Ali sada ću vam se približiti da vidite kako moje lice izgleda sa ovim jednim slojem.
Dakle, on nije tu pokrio, ovdje imam par flekica koje se vide. Sada ću naneti otprilike još, da kažem, pola pumpice, čisto da vidim kako će se ponašati kada nanesem još jedan sloj. I naneću samo ovdje na ove delove koje sam malo pre pokazala, da mi se ispod malo provide ove flekice. Ja ću ga samo malo za svaki slučaj svući dole i na vrat, čisto ako izađem na dnevno svetlo, da ne bude baš velika razlika. Kao za sada mi se čini da je super nijansa, ali ko zna kako će izgledati na dnevnom svetlu. I to bi bilo to što se tiče pudara. Delilo mi kao da mi je na ruci malo oksidirao, ne znam ako to može se vidi da je otišao onako malo na naranđasto, ali na licu mi ne deluje da je nešto sad je postao tamniji ili naranđastiji od početka, ali vidjet ćemo kako će se ponašati do kraja videa. A nanela sam 1,5 pumpicu ovog pudera i onako mi je jako lepo prekrio. Meni je ovo ok, ne smeta mi ako se tu malo ispod vidi neka flekica. Puder definitivno nema potpuno pokrenu moć, ali može jako lepo da se nadogradi. I definitivno nemate osjećaj kao da nosite puder, nemate tu težinu na licu, nemate osjećaj maske. Upravo sam se uplašila sama sebe u ovom ogledalu. Čoveče, Violeta, ti nisi normalna. I jako mi se sviđa kako deluje na mom licu puder, tako da vidjet ću još samo kako će se ponašati u ostatku dana, ali za sada mi se zaista jako sviđa. Idemo dalje na korektor. Korektor koji je dobio najviše preporuka bio je ovaj Max Factor Face Infinity All Day Flawless. Moj je u nijansi 0.20 i on izgleda ovako. Devojke koje su mi poslale preporuku za ovaj korektor su napisale ako volim njihov puder, kao što ga ja volim i obožavam, da ću voleti i njihov korektor, pa ćemo sad i to da vidimo. Ne znam ako sam rekla, moje u nijansi 0.20 i nadam se će biti ok. Jeste. Također sam i ovaj korektor naručila online preko Lilijeve stranice, tako da tada su bile u ponudi nijanse 0.10, 0.20 i 0.30 čini mi se. Ne znam da li postoji više nijansi, ali ove su bile samo u ponudi. Ja sam nekako izabrala ovu srednju i deluje kao da je skroz ok. Ja ću naneti ovako kao što svaki put nanesem za dnevnu šminku, malo ispod očiju, samo da prekrijem podrčnjake, neću nanositi na čelo, na nos i tako dalje. I također ću koristiti Sophie's Choice blender da sve lepo utapka. Što se tiče korektora, jako se lepo blenda, jako se lepo stapa sa puderom i deluje mi je ok, šta znam. Jako mi je lepo prekrio ove moje tamne podrčnjake, što je meni i najbitnije kod korektora. I samo ću malo sa ovim što mi je ostalo korektora na blenderu da utapkam i nanesem gore na kapak. I to bi bilo to što se tiče korektora, zaista mi se za sada jako sviđa. Sviđa mi se što ima jako lepu pokrivnu moć, što nije težak i što mi se ne uvlači dole u linijce. Izabrala sam odličnu nijansu, tako da i korektor mi je odličan. Prelazimo sada na kameni puder. Najviše preporuke sam dobila za Ingrid Idealist puder. Moj je u nijansi 1. I on izgleda ovako. Pišete za sve tipove kože. On ima ovu kuticu svoju. Kada se otvori dobijete malo ogledalce, a unutra izgleda ovako. I uz njega dobijete također ovu kao sunđerčić pufnicu koju možete da držite dole, ali ja to zaista nikada ne koristim. Uzet ću ovu Real Techniques četkicu, dosta se trusi. I setovati prvo preddeo ispod očiju. I sada ću sa većom četkicom samo prijeći preko celog lica. Ingrid proizvode možete kupiti na stranici Kozmetika i parfemi. Ostavit ću vam link dole u opisu ovog videa. A svi vi koji ste iz Šapca i okoline imate najviše Ingrid proizvoda u onoj parfumeriji pored Abraševića u Masarikovoj. Mislim da se zove Ela, Eli, nešto tako. I imate još u Romi pored Jankove škole i čini mi se da imaju preko puta hotela Slobode, ona mala uska parfumerica, da tu imaju nekad neki puder i neku bazu, tako da možete da pogledate ako ne želite da naručujete online, čisto kako bi mogli da izaberete bolje nijanse. To bi bilo to što se tiče kamenog pudera. Upravo gledam sebe u ovaj ekran od kamere i gledam ovdje ogledalo
i ne tripujem se, zaista mi je zagladio i blurovao kožu. Mislila sam u početku da je možda primer, ali sam se odnosila da ovaj primer nije za popunjavanje pora, tako da je definitivno ovaj kameni puder zadužen za to što mi koža izgleda kao ispeglana. I idemo dalje. Dalje imam bronzer, u pitanju je Deborah Milano, bronzer moje u nijansi 3. To je bio bronzer za koji sam dobila 2-3 poruke i odlučila sam se da njega kupim jer sam sve ostale koje ste preporučili već isprobala. Dakle, on izgleda ovako. Zaista mu je jedna lepa nijansa. Ne znam, sad ćemo vidjeti kako izgleda na licu. Čini mi se da je on skroz mat, da nema nikakvih... Da, on je potpuno mat, nema nikakvih šljokica u sebi. Pa ćemo da vidimo kako on izgleda na licu. Ne trusi se previše. Jako mi se dopada nijansa ovog bronzera zato što nije pretopla, a nije opet ni hladna, nego baš ta idealna neka nijansa što se mene tiče, jer se onako baš lepo stopi sa kožom, lepo utoplje lice i lice dobije neku onako lepu definiciju, a nije prenaglašeno, nije onako prejako i da se vidi sad iz aviona. Tako da mi se ovaj bronzer također jako sviđa, prvenstveno zbog nijanse, a i same teksture, i čini mi se da ne možete baš da preterate puno sa ovim bronzerom. Lepo se blenda, ne ostavlja nekakve fleke. I to je bilo to što se tiče bronzera. Prelazimo na rumenilo. Moram da priznam da je ovo rumenilo dobilo samo 1 ili 2 preporuke, ali je bilo jedino rumenilo koje ja nisam isprobala od onih koje ste mi poslali. U pitanju je Lums, moje u nijansi 01 Peach i nešto, ne mogu lepo da pročitam, pošto stoji tu zujalica, i izgleda ovako. Ne trusi se ništa previše i jako je lepo pigmentovano. Mislim da bih ipak uzela neku rozikastu nijansu. Što se tiče rumenila, ok mi je, ali mislim da sam trebala da uzmem neku drugu nijansu. Ali rumenilo kao rumenilo, tekstura i sve mi se jako dopada. Prelazimo sada na highlighter. Koristit ću ovaj Revolution highlighter koji izgleda ovako. Ja se nadam da možete lepo da vidite. Pigmentacija je zaista ludilo. I ja ću danas koristiti ovu ovdje najsvetliju nijansu. I ranije sam probala Revolution highlightere, ali nisam nikada isprobala konkretno ovaj highlighter, ali on mi se jako sviđa. Mislim da će mi ova srednja nijansa onako biti dosta tamna, ona može da služi kao neki toper preko rumenila ako želite se rumenilo malo sija, ali ove dve nijansice su zaista lepe i meni za moju kožu odgovaraju. Ja se nadam da možete da vidite kako ovaj highlighter sija. Stavit ću ga malo na vrh nosa i malo iznad gornje usne i još malo ću naneti gornje jagodice. I to bi bilo to što se tiče highlightera. Zaista mi se jako sviđa, ali to sam očekivala da će mi se svidjeti jer do sada njihove highlightere koje sam probala su bili ludilo, tako da sam očekivala da će mi se i ovaj svidjeti kao što jeste. I sad možemo polako pređemo na obrve. Za obrve sam dobila Aurinu Braumatic olovku. U pitanju je Dark Brunette nijansa i ona izgleda ovako. Kada se otvori izgleda ovako. Prvo ću s ovim spulijom malo da pročešljam obrve, čisto kako bih skinula višak proizvoda sa njih. I kao što sam već pričala, ja uvek krenem gore od gornje linije obrve, a vi možete kako hoćete. Super mi je ova olovčica, sviđa mi se što je ovako tanka i precizna i zaista sa njom možete lepo da iscrtate i kao dlačice da vam obrve deluju što prirodnije. I sviđa mi se nijansa jer je moja nijansa obrva, tako da i što se tiče olovke jako mi se dopada. Ali generalno manje više mi odgovaraju skoro sve olovke za obrve, jer kao što možete da vidite imam jako, da kažem, čupave obrve, tako da meni treba samo malo brzinski da ih popunim i to je to. I pređemo sada na oči. Što se tiče paletice, najviše sam dobila preporuka za Revolution paleticu. Nisam dobila tačno naziv koji da kupim, tako da sam ja otišla u Aleksandar i pitala devojku koja je to paleta koju devojke najčešće kupuju kod njih, tako da ona mi je preporučila ovu. U pitanju je paleta Senki Velvet Rose i ona izgleda ovako. Pošto ja posle ovog videa imam još neke obaveze, ne želim da radim ništa dramatično i jako na očima, radit ćemo nešto što prirodnije, pa ćemo da počnemo. Evo, za početak ću pomešati ove dve neke onako brownkasto naranđaste nijanse i njih ću da nanesem u pregib oka.
dosta se truse senkice, što meni toliko generalno i ne smeta. Ja ću sa vama da završim jedno oko, pa ću van kamere da završim i drugo, čisto kako vas ne bih tu smarala. Dakle, uzimam iste dve senke, mešam i blendam u pregib i to ponavljam više puta dok ne budem bila zadovoljna sa pigmentacijom. Zatim ću da uzmem nešto precizniju četkicu i pomešat ću ove dve brownkasto narančaste nijanse i njih ću naneti na spoljašnji ugao oka, ali njih ću više tapkati, pa ću ih opet izblendati sa ovom malo širom četkicom. Dakle, u spoljašnji V nanosim ovu tamniju nijansu i samo je blago tapkam. I malčiće ću spustiti i na donji kapak, kako bih dobila malo više mačkastiji izgled očiju. I sad ću ponovo se vratim na ovu četkicu od malo pre i da zajedno izblendam i sastavim ove senkice. A zatim ću sa još preciznijom četkicom ovako ovu zagasito brown nijansu. Također samo da malo natapkam ovdje u spoljašnji ugao oka. A nju ću da izblendam sa onom prethodnom četkicom. I ovaj korak ću da ponavljam također sve dok ne budem bila zadovoljna sa pigmentacijom. Dakle, dodajete, blendate i to vam je manje više proces koji ponavljate. I na unutrašnji ugao oka ću naneti ovu zlatnu nijansu i nju ću naneti prstima, jer je prstima uvijek nekako najbolja pigmentacija. Ovo je onako kao neka glitter nijansa i ostaje onako samo blago neke šljokice, kao da ste isprskali po oku, što mi se jako, jako dopada, jer se dobije onako baš lep efekat na očima, presijava se i svetluca svuda, baš se lepo stopilo. I također sada ću sa još nekom preciznom četkicom da nanesem ovu svetliju zlatnu šampanjac nijansu. Nju ću da nanesem ovdje na unutrašnji ugao oka i malo ispod obrve. A za donji kapak ću pomešati ove dve nijanse i samo lagano isenčiti ovu prethodnu nijansu. Dakle, ne razvlačim ga skroz po cijelom kapku, nego samo ovdje do polovine. I to bi bilo to. Ostatak koji mi je spao ispod očiju ću ovako da samo blago ovom četkicom s kojom sam nanosila puder svučem. I idem da završim i drugo oko, pa se onda javljam da stavimo zajedno maskaru. I gotovo je drugo oko, sada možemo pređemo na maskaru. Za maskaru imam Essence You Better Work maskaru koja je za volumen i za uvijanje trepavica. I ona izgleda ovako, a ima ovakvu četkicu. Ovo bi bio prvi sloj maskare. Jako ih lepo raščešlja i uvije, tako da ću da nanesem na drugo oko jedan sloj, pa ćemo se vratiti da nanesemo i drugi sloj. Obožavam ovako ove četkice koje zaista jako lepo raščešljaju, a ne ulepe trepavice. Ovako bi izgledala dva sloja maskare. Zaista ih je lepo raščešljala i uvila, nije ih onako slepila, što se meni sviđa. I ostale su nam još usne. Za usne imam Aurinu olovku u nijansi 64 koja izgleda ovako. I imam Golden Rose Nude Look ruž u nijansi 01 Just Nude i ona izgleda ovako. Prvo ću sa ovom olovkom lepo da uokvirim ivice usana, blago samo da ih isenčim kao unutra i onda ću da nanesem ovaj ruž. Sviđa mi se jako nijansa ove olovke. To bi bilo to što se tiče olovke i sada ću samo još da nanesem ovaj ruž. Jako se lepo slaže sa ovom olovkom. Jako mi se sviđa ova kombinacija. Naravno da je Violeti pukla baterija, kako drugačije da snimi video ako i ne pukne baterija bar 3 puta. Tako da ja nemam pojma šta sam posljednje pričala i o čemu smo pričali, ali mislim da sam završavala usne. Na usne sam nanela, ako nisam pokazala, Aurinu olovku broju 64 i Golden Rose Nude Look ruž u nijansi 01 Just Nude i oni izgledaju ovako. Taman za ovo vreme dok sam malo dopunila bateriju, ruž se osušio, dakle on nije ona potpuno mata nijansa da vam se onako
tvrdne na usnama i da neće da se pomera ceo dan i celu noć. Ovo je onako dosta kremasti ruž koji se preslikava i jako brzo spadne. Verujem ako bi nešto uzeli da pojedete, da popijete, da bi se on onako dosta svukao i spao, ali on izgleda mat na usnama, jedino što nije ona pravi mat ruž koji se ne pomera, tako da ako volite mat karmine, a ne želite onako onaj osjećaj da vam se ispod suši i pucaju usne, onda je ovo karmin za vas. To bi bilo to što se tiče šminkanja vašim favoritima. Ovako bi nekako izgledao moj make-up look. Kažem, nisam željela da preteram ni sa tenom, ni sa usnama, nisam željela ništa prejako jer dalje nastavljam u dan, imam dosta obaveza i onda ne želim da imam baš prejaku šminku jer ja ne volim takvu šminku na dnevnom nivou. Sada prođemo brzinski da vam kažem neki svoj prvi utisak za sve ove proizvode. Za bazu ste mi preporučili Ingrid bazu koja matira i smanjuje crvenilo. Baza mi je ok, sviđa mi se što je lagana, nije mi sad toliko nešto prekrila previše crvenilo na licu, jeste tu i tamo neke blaže flekice, ali mi se sviđa kakav ostavlja finiš, onako blago lepljiva i mislim da zbog toga puder jako lepo legne na kožu. Što se tiče primera, sigurno ću nastaviti da ga koristim i za prvi put mi se onako svideo. Dalje za puder smo imali ovaj Bourjois Always Fabulous puder. Jako mi se dopada njegova tekstura, dopada mi se kako izgleda na mojoj koži, dopada mi se to što uopšte nemam osjećaj kao da imam puder na licu, što koža nekako diše ispod, što deluje prirodno, lepo. Sviđa mi se i pokrevna moć, opet kažem nije potpuna, ali se jako lepo nadogradi i to bi bio neki prvi utisak za ovaj puder i sigurno ću nastaviti da ga koristim. Dalje imamo Facefinity All Day Flawless korektor. Izabrala sam super nijansu, jako lepo pokrije tamne podočnjake koje ja imam, što je meni najbitnije kod korektora. Nije mi suv, nije mi jak, nije težak i ne uvlači mi se u lijenice ispod očiju, tako da i on mi se zaista jako svidao. Zatim imamo otkriće kada je kameni puder u pitanju, a to je Ingrid Idealist puder. Definitivno najbolji puder koji sam do sada isprobala kada je u pitanju ovako kameni puder. Kao da mi je blurovao lice, kao da je popunio pore, da mi je ispeglo onako skroz kožu i to mi se jako dopada, a opet lice mi je matirano, nije nigde lepljivo, ne preslikava se, što je meni i najbitnije, tako da je definitivno ovo otkriće što se tiče kamenog pudera. Što se tiče bronzera, također oduševljenje jeste ovaj Deborah Milano bronzer u broju 3, jedan jako lep bronzer koji onako lepo utopli lice, stopi se sa kožom, deluje onako prirodno, nije prejak, taman i onako baš odličan za neku dnevnu varijantu ako me ne pitate. Što se tiče rumenila, tu je bila Volums rumenilo. Što se tiče teksture i samog rumenila, bilo mi je ok, ali sam pogrešila nijansu jer se ne vidi, stopi se nekako previše sa ovom nijansom bronzera, tako da sam tu malo pogrešila, trebala sam uzeti verovatno neku malo više rozikastu nijansu, a ne ovako neku preskastu. Dalje smo imali highlighter od Revolutiona. To sam i očekivala da će mi se dopasti jer zaista njihovi highlighteri su ludilo i nisam probala do sada nijedan njihov highlighter, a da mi se nešto sad nije dopao. Što se tiče blendera, u pitanju je Sophie's Choice blender, definitivno najbolji i najmekši blender koji sam probala, zaista radi odličan posao i jako brzo izblendam sa njim i puder i korektor, što mi je super. Što se tiče olovke za obru, u pitanju je ova Bromomatic olovka od Aure, bila mi je ok, kao i manje više sve olovke koje sam sada probala. Ako volite tanke i precizne olovke, mislim da će ovo biti isto super stvačica da isprobate. Što se tiče maskare, maskara je odlična, ali zaista sam i ranije koristila neke Essence-ove maskare, ne konkretno ovu. Omiljena mi je ona njihova ljubičasta, mislim da je I Love Extreme ili tako nešto se zove. Konkretno ova mi se jako dopada i četkica i to kako lepo raščešlja i kako lepo uvije i da gustinu trepavicama. Uradi bukvalno sve što piše ovdje i ovdje sam sad vidjela da je Gym Proof i Waterproof maskara, tako da ćemo i to verovatno isprobati. Ajde da pređem na proizvode za usne. Olovka mi se jako dopala, a nikada ranije nisam probala, verovali ili ne, Aurine olovke za usne. U tom drogerijskom rangu obično se najviše hvatam za Essence-ove ili za NYX-ove olovke, ali evo sad otkrila sam novu omiljenu olovku. Kao što možete primetiti, najviše volim da nosim ovako neke nude nijanse i ovo je jedna od
da kažem, lepših koje sam probala. Što se tiče ruža, jako lepo izgleda na usnama. Potrebno mu je minut, 2, 3 da se osuši, da bude mat. Jako je prijatan na usnama jer me ne zateže, mogu normalno da pričam, ne pucaju mi ispod usne, tako da mi se jako i on dopao. I za kraj čini mi se da nam je samo ostala još Revolution paletica kojom sam oduševljena. Sada ću uraditi svočeve nekih nijansi koje vam, na primjer, nismo u ovom današnjem videu isprobali. Čisto da možemo da vidimo kako izgledaju i ostale senkice. Jako im je lepa pigmentacija, jako se lepo blendaju, jako lepo se stapaju jedna sa drugom. Jedina mana, da kažem, je to što se dosta truse, tako da vam je moj savjet, ako radite nešto malo tamnije oči, prvo radite oči pa onda radite ten, jer mi se onako dosta tu krunila ispod očiju, ali ako ne radite prvo ten, samo dobro tu setujte predaju ispod očiju kako vam se ne bi hvatalo za puder ili korektor. Tako da što se tiče i paletice, verovatno ćemo raditi u nekom od narednih videa još neki make-up look, iskoristit ću je što je više moguće u narednom periodu kako bih mogla da vam prenesem još neke dodatne utiske, ali je zaista jedna odlična drogerijska paleta koja ima bukvalno pigmentaciju nekih dosta skupljih paletica senki, tako da preporuke za ovu paletu. I također želim puno se zahvalim svim devojkama koje su mi slale preporuke za njihove drogerijske favorite. Hvala vam puno, izgleda će i vaši favoriti postati i moji. I hvala vam za ovo otkriće, zaista su odlični proizvodi i drago mi je da sam vas poslušala i isprobala. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam da vam se dopao. Hvala vam puno na tome što ste zajedno sa mnom učestvovali u ovom videu. Ako vam se video svidio, vi ga obavezno lajkujte, subscribeujte se na moj kanal ako već to niste učinili, a mi se vidimo već u nekom od narednih videa. Ljubim vas, ćao!